Studio B. U narednim minutima pričamo o još nekim zanimljivim stvarima. Moji gosti su Aleksandar Kostić, aktuelni predsjednik Rotary kluba Beograd Čukarica. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Kao i gosti iz Švedske, koji su gosti našeg grada, pred svih Miomir Zdravković Serbison. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Kao i Inga Lili Helberg, Mihael Sandin i Roger Gustafsson. Dobro jutro, dobrodošli. Sad ne znam da li sam dobro imena na švedskom potrefio. Gospodin Kostiću, puno aktivnosti u našem gradu ovih dana kada govorimo o aktivnosti Rotary kluba i puno gostiju. U petak je održan jedan veliki koncert u Domu sindikata. Tako je, zaista imali smo veliku čast i zadovoljstvo da protekle nedelje ugostimo jako mnogo gostiju. Znači, tu su bili gosti iz Japana, jedna gošća iz Irske i evo, kao što vidite, 4 gosta iz Rotary kluba koji se zove Staffanstorp Rotary klub iz Malmea. Inače, u Malmeu ima 80 Rotary klubova, tako da tamo je taj pokret jako razvijen. Kako je prošao koncert? Koncert je prošao, ja mislim, van svakih očekivanja odlično. Sala je bila puna, ljudi su bili oduševljeni, učesnici su bili uglavnom deca koji su inače na bini opušteni bez ikakve treme. To se osjetilo. Ovdje ćemo vidjeti snimke, dakle, sa koncerta iz Doma sindikata. Tako je. Dakle, to je bio jedan fantastičan koncert u kome su učestvovala deca naše škole Vatroslav Lisinski, muzičke, zajedno sa decom iz Fukushima, junior orkestra iz Fukushime. Svi znamo zašto Fukushima, zašto su deca iz Fukushima došle ovde, svi znamo za tu tragediju koja se desila pre 3 godine. Mi smo ovom akcijom smo htjeli da pokažemo da ta deca nisu sama i da neko tamo u dalekoj nekoj Srbiji sa druge strane planete zna to, razmišlja o tome i pruža im svaku vrstu podrške. Oni su imali zajednički koncert, a normalno u našem dobrom maniru tu su se još pridružili Kud Dimitrije Tucović i Kulturno-umetničko društvo Kriva reka iz Berivojaca sa Kosova, koje mi inače pomažemo već godinama i da naprave dom kulture i kupili smo im uz učenja. Oni su jedna enklava srpska koje moramo pomoći. Mi ih često dovodimo ovde u Beograd, pravimo sa njima koncerte, damo toj deci malo radosti i volje. Kakve su reakcije gostiju iz Japana? Gosti iz Japana, to su naši stari prijatelji. Znači, ta stara gospođa, znači Itsuko Teruoka, ona je veliki prijatelj Srbije. Pre neki dan je primila i medalju od gospodina predsjednika našeg. Ona je inače došla tu kad je bilo bombardovanje, da nam pruži svaku podršku. Uz nju je bio i bivši ministar prosvete Japana, Takashi Kasugi, koji je isto bio ovde u vreme bombardovanja, veliki prijatelj Srbije. I bio je dirigent mladih Japanaca i bio je vođa puta sin Teruoke, koji je inače muzičar. Oni, ja mislim da su još bolje upoznali Srbiju nego što do sada. Mislim da su njihove impresije barem kao naše. Da. A sada da kažem na čelu delegacije gostiju iz Švedske, gospodin Miomir Zdravković Serbison. Gospodin Zdravković, kako i vidite u vašu posjetu i sve što se dešavalo ovih dana? Pa posjeta je do sada, kako se razvijalo, jako uspešno. I kad Rotary klub Čukarica može da uspostavi takve dobre veze sa Japanom, što ne bi mogla sa Rotary klubom mnogo bliže u Švedskoj i da to je i cilj naše posjete, da razvijemo saradnju na nekoliko polja. Prvi cilj je da razvijemo saradnju u polju razmenu omladine, znači srednjoškolaca između 14 i 16 godina. Tako to smo već ugovorili i mi ćemo čak se uključiti u akciju Rotary kluba Čukarica što se tiče Japana i razmene sa njima, tako i da ćemo tu učestvovati. Doveli smo i gošću iz Rotary kluba Killarney iz Irske, koju ćemo također uključiti, tako će to da bude jedna saradnja Beograd, Irska i Švedska između 3 Rotary kluba, pa ćemo možda moći da dobijemo još veću pomoć od Rotary International za dalje projekte. Vi ste, ako se ne varam, i bili gradonačelnik Malmea. Kako i vidite sada možda razvoj saradnje Beograda, Malmea i uopšte? Bio sam gradonačelnik jedne opštine u okviru, kao što vi imate u metro Beogradu i Voždovac i ovo, tako sam bio gradonačelnik jedne od opštine u regionu Malmea, 12 godina. I razvoj, kao što ja vidim, treba da se
prvo je ono što smo sad ugovorili, znači razvoj omladine. Ali ja bih hteo, mi bi stvari hteli zajedno, da razvijemo isto i na polju kulture. I čak i da se možda i osnuje neki švedski kutić ovde u Srbiji, da li u Beogradu ili i van Beograda, to ćemo još da vidimo. Tako da je isto to u planu da bi razvijali kulturu. Pa možda bi mogli da osnovimo kasnije jedan srpski kutić u Malmöu. Sjajno. Evo, možda da sad zamolimo goste iz Švedske da nam oni prenesu svoje utiske. Om ni vill dela med er lite grann av intrycken av de här 3 dagarna som vi har varit här. Jag tar engelska eller svenska? Nej, svenska så kan jag översätta. Nej, det har ju varit fantastiska dagar, väldigt väl omhändertagna. Det som imponerat väldigt mycket har ju varit ungdomarna. Vi såg dels i konserten hur engagerade, hur duktiga de är. Men också när vi var ute och besökte en skola, just att träffa dessa oerhört engagerade och kunniga elever. Och se det engagemang som finns i den unga generationen. To što smo prvo uočili je entuzijazam sa kojim klub Beograd Čukarica radi, ali i koncert što smo naravno mi isto posetili. Imali smo prilike da posetimo jednu školu, 13. gimnaziju, i mogu vam reći da sam stvarno bio impresioniran sa kakvom elanom učenici tamo rade. Bili smo kod direktora te gimnazije. Men engagemanget är ju något vi känner också väldigt starkt från våra vänner i klubben här i Čukarica. En enormt aktiv klubb, mer än vad vi någonsin ser att vi hemma och förmår tillsammans med våra medlemmar. Så engagemanget överhuvudtaget hos människorna verkar vara väldigt stort. I taj angažman ovog kluba nama će pomogli da se mi angažujemo više, jer oni čak imaju mnogo više elana angažmana nego što mi imamo. Och det borde ju gott om vi nu ska inleda ett samarbete för ungdomar men också för oss själva att ha en så engagerad systerklubb här i Beograd. I to je dobro za dalju saradnju, da imamo angažovani s jedne strane, da ćemo se mi jako angažovati, i naravno i naši prijatelji iz Irske. Hvala. Evo, čujemo i... Om ni har Inga-Lill, om du vill tillägga något av intrycken? Ja, vi har blivit väldigt väl omhändertagna och vi har fått se både historien, Belgrads historia, kultur. Vi har fått göra mycket besök, men instämmer i det Mikael säger med att det mest fantastiska är alla ungdomarna. Och vi hoppas ju kunna få göra ett bra projekt och med utbyte just med ungdomar. Kaže, ono što je isto i Mikael rekao, da su omladina ono, mislim, što je naša budućnost, i vidimo kakva je fantastična omladina ovde, to nas podstiče za dalji rad i to nam se jako sviđa. Roger? Ja, nej, men det är väl bara att instämma i det som Mikael och Inga-Lill har sagt, och just den gästfriheten som har varit från klubben, att de har ställt upp och tagit hand om oss så bra. I osjećali smo se jako dobrodošli. Naši Rotary klub Čukarica je tako dobro brinuo nama da stvarno nemamo nikakve zamerke, a sem toga, što se je spomenula i Inja-Lill, malo smo naučili istoriju Beograda i okoline, što nismo do sada znali, tako da je ovo bilo i edukativno za nas. Hvala. Kakvi su dalje planovi kada govorimo o aktivnostima Rotary kluba Beograd Čukarica? Pa evo, ja samo moram da se zahvalim našim gostima na ovim lepim rečima. Oni su jako skromni, kao što rotarijanci i treba da budu, ali mislim, moram da kažem da su nama već pomogli i u ovoj akciji oko dovođenja dece iz Japana i mi smo im već na tome zahvalni. Znači, naše to druženje je već krenulo i služenje. Oni su već obećali da će neko iz Malmea doći na našu tradicionalnu akciju koja se održava u junu. A da, druženje i služenje 2014. To je u stvari ovako jedan miks akcija kulturnog, zabavnog, sportskog. Da, i to je u stvari jedan i vašar gastronomije. Jer to obično bude i pečenja, i roštilja, i kotlića, gulaša, naši prijatelji. Sve u cilju, znači sva sredstva koje se tu prikupe, one idu u neku humanitarnu svrhu. Prošle godine, eto 2013. smo kupili sa Kosova Berivojci, znači kupili smo im svu opremu za ozvučenje. Kulturno-umjetničko društvo. Jeste, kulturno-umjetničko društvo iz Berivojaca. Gospodine Zdravkoviću, evo, koliko je u Švedskoj razvijenija ta svest o služenju zajednici i uopšte pomoći i angažovanju svih struktura? Ako bi, mislim, pogledao unazad, i Rotary u Švedskoj naravno ima malo dužu istoriju, tako da to je nešto što je u samom tkivu rotarijanstva i u Švedskoj.
Mogu da primetim dve stvari. Da, kao što je već Mike napomenuo, da ste vi čak ovde više aktivni nego mi. To moramo da naučimo od vas. Ali druga stvar isto da vi uključite omladinu kroz Rotarat kluba mnogo više nego što mi to radimo. Znači, mi imamo nešto, iako smo mi stari rotarijanci, imamo nešto da naučimo odavde. Ja sam bio i radio posvećen reaktiviranju Rotarije 90. godina u Srbiji i bio sam, znači, 2 godine smo radili na reosnivanju Rotarije, pošto je moj deda bio rotarijanac u Nišu, pa sam ja osjećao neku potrebu da to nastavim. Miša, hvala vam puno na gostovanju i puno sreće i uspeha. Gostima, naravno, hvala što su posjetili Beograd i srećan put. Hvala. Hvala. Kratka pauza. A da, imamo još jedno uključenje. Koleginica Maja Nikolić po 3. put ovoga jutra sa nama. Majo, gde se sada nalaziš? Majo, ako nas čuješ, gde se nalaziš, izvoli. Maja nas izgleda ne čuje, probat ćemo za nekoliko minuta ponovo.